Ma vidi, bilo je jako teško, Hajduk imao fantastičnu odbranu isto. Teško je da im daš go. Znači, bilo je ekipa gde su imali dobre odbrane i mnogo je teško bilo stvoriti i iskreirati šansu za go. Mnogo je teško bilo. Prelazak u Zvezdu, kako se se uklopio tih prvih dana? Jesi se plašio sudbine nekih prvih strelaca lige koji su po prelasku u veći klub jednostavno padali sa igrom i sa formom? Da ti kažem iskreno, nisam razmišljao puno o tome. Znaš, da li ću se dobro snaći ili ne. Najbitnije mi je bilo prvo da se spremim što bolje, znaš. Jer vidi, da se ne lažemo, pauza u vojsci ipak pravi svoje, znaš. Nije to malo, zato se ono Šalimov čudio. Znaš, ti za profesionalnog igrača, da mu zabraniš da cijelu godinu ne igra utakmice, to nije mala stvar. Pazi, ima igrača kojim treba cijelu godinu da se snaže od kad se vrati iz vojske, znaš. Tako da ja sam se više toga bojao nego mog. Pazi, ja sam znao Zvezdu, mi smo igrali 3-4 puta u godini proti Zvezde. Bilo je tamo ja sam iz Vardara bio već reprezentativac. Znao sam puno njih, puno tih igrača u Zvezdi, tako da šta sad ja, sa Šabanom super prijatelj još od detskih dana, sa Pixijem isto, počeli smo kao klinci sa 15-16 godina u tim omladinskim selekcijama sa čuvenim Stevanom Vilotićem i tako dalje, koji nam je bio selektor. Tako da, i šta sad ja, šta je to meni teško da se ja uklopim sa njima, kad se odlično poznajemo, znaš. Meni je bio problem samo da se dobro spremim. To mi je bilo jako važno. Mislim da smo dobro odradili. Srećom da je tu bio isto, nažalost, pokojni Peđa Stanojević, koji je po meni jedan od najboljih kondicionih trenera u istoriji sporta uopšte na jugoslovenskim prostorima, ne samo fudbala. I dobro smo s njim radili, dobro se pripremili. I onda kad sam ja osjetio ono da idem, da mogu da idem, onda nije bilo problema šta. Meni je, ja znam da će da budu iz centra šutevi dobre lopte, nije mi to sporno. Znači, bitno je da se ja skoncentrišem, da znam da to iskoristim, da se otvorim pravovremeno. Znači, ono, da kreneš na prvu... Jer, znači, ima ljudi koji gledaju fudbal onako samo, gledajući. Oni ne znaju da tu ima puno finesa. Ja moram prvo sa onim stoperom što ti pričao, koji me prati celo vreme, nije kao danas, on me prati celo vreme, ja moram da ga trznem na prvu, na drugu, kao idem na drugu, pa da ušprim na prvu. Jer ja kad napravim u 16-eras taj metar ispred njega prostora, ne možemo više da stigne. Gde će da stigne? Kraj. Ja samo skrenem loptu, ako daš go, daš. To su te finese koji napadači moraju da imaju ili otvaranje. Znaš, ja puno puta vidim napadače, sad ovi izlaze na offside i on umjesto da trči ono stranično da bi izbjegao offside, znaš, ono, kako što se povlači, on mora ovo da radi. A ima nekih napadača koji nemaju to u sebi, on direktno ide u offside, u sprintu. I tačno ga ovaj uvate ceo metar. Znaš, to su te finese koji napadač, ako nema, on ne može da bude napadač. Sve džabe. U tom pre-barijevskom periodu vredno je istaći jedan gol. Gol protiv Vojvodine, dao si 3 na toj utakmici, ali taj jedan koji si dao bio je 100. tvoj gol u karijeri. Jeste. Jubilarni, nakušao si u klub. A bio je jako lep. Jako lep, da. Pixi mi je dao, da, 50 metara, ono, 40 metara dugačka lopta s centra. I pazi, volej je izuzetno težak da se uhvati, jer lakše je uhvatiti volej kad je centra šut ide sa strane. A mnogo je teže kad ide iza tebe volej, znaš. I sad ja trčim, gledam loptu i stvarno sam je dobro poklopio. Mara se izvanredno odbranio udarac, stvarno dobro odbranio. Ali lopta se tu opet ostala u visini, ono što sam ja imao, ispratim do kraja. I baš je bio lep gol. To je bila jako teška utakmica, psihički jako teška, jer je došla odmah nakon poraza u Kelnu i ispadanje iz Kupu F. I ja sam na tu utakmicu malo, da kažem, amortizovao gnev navijača. Znaš, opet dao sam 3 gola, pobedili smo lako, ja 100. go i ajde, nekako sam doprineo da se taj Kelno onako što pre zaboravi. Da, da. I opet si bio najmlađi, ja mislim, koji ušao u klub 100 u istoriji našeg fudbala. Jeste. Najmlađi. Kao što statistički gledano, San je apsolutno prvi strelac sa 216 ili 18 golova, ne znam tačno. Statistički gledano, broj utakmica sa brojem golova, sam apsolutno isto imam najbolji taj prosek što se uzima. Mislim da je skoro 0,7. Što je veoma veliki prosek, to je maltene utakmica go. Pixi nam je pričao za taj Kelan da je bilo svega i svačega, da je organizacija bila loša i da je zbog toga došlo. Znaš šta, jako mi je žao, nisam bio tamo. Imao sam 2 žuta kartona, u Beogradu sam dobio jedan žuti karton bez veze.
pazi, u jednom duelu dobijem žuti karton sa Heslerom. On ima 1,50 m, a ja i on skačemo na loptu, ja valjda ko što sam skočio, valjda sam ga raznio u skoku. On nije ni skočio jer nema visinu. I sudija mi daje žuti karton. Ali dobro, nema veze, to je. Možda da sam bio, možda od tih nekoliko prilika koji su objektivno bili, imala je Zvezda 4-5 situacija, možda bi uspio da dam gol pa da odemo dalje. Jer, znaš, smatram da bi i te godine Zvezda sa tim sastavom isto mogla daleko da stigne. Znaš, sastav je isti, samo su otišli Driza i Piksi. I Piksi, a došao Belodedić. A došao Mile, znači, ali pazi, Mile je došao, imao pravo još od marta da igra. Da, u prelaznom, znači, roku, zimskom prelaznom. Znači, igrao bi u kupu UEFA možda. Yes. Tako da, šteta što nismo prošli, mislim da bi jako, jako daleko stigli i te godine. Ali mnogi kažu da nije bilo Kelna, ne bi bilo ni Barija. Ovdje kaže Pančev. Opet jedan tvoj hat-trick protiv Sarajeva, ja mislim po snegu. Da, težak teren, sneg bio, da, sjećam se, 3 gola dao. Kaže, zbog povreda četvorica Asova Zvezde, Pančev, Prosinečki, Binica, Vićević nisu igrali na posljednje 2 utakmice, pa su crveno-beli obje izgubili protiv Proletera u kupu i protiv Osijeka u prvenstvu. Čim su se oni vratili na teren, Zvezda je opet postala nezadrživa. Mada je u meču sa Sarajevom briljirao samo Pančev. Pa težak teren bio. Snašao sam se. Ma na sreću, sve na sreću. Sve na sreću. Da. Zvezda... Kaže, imao je sreće. A ja kažem, čekaj ljudi, pa ne igramo loto, majku. Pa ja da sam imao ceo život takvu sreću, ja bi igrao loto, ne bi se mučio da igram fudbal. Ima ovdje pitanja čitalaca, pa su te pitali za predlog brojeva na loto. I dao si čak i to. Dao si, a stvarno? Da, ima brojevi. Pa vidi. A nisam pogodio. Pa vidiš. Zvezda neće biti prvak jedino ako nam zabrane da igramo. Jedan interesantan naslov iz tog perioda. Ali naravno. Poseban segment, taj put ka Bariju. Ja neću puno odužiti sa tim, jer si ti već davo milion intervjua vezano za Da, puno je toga poznato, jasno. Kratko ću ti za svaku utakmicu pokazati jednu stranu, jednu fotografiju i ti meni onako na prvu loptu neki flashback koji te veže za tu utakmicu. Sjeća se od Grasshoppersa, teška utakmica, ona prva, 1-1. Bina nam je gostovao u emisiji, rekao je da je to jedini put u karijeri da si ti njemu dao asistenciju, a ne on tebi. Znači, Bina je bio fenomenalan sprinter. Ja uvijek kažem, posle Usaina Bolta boljeg sprintera nisam vidio. I ako vidite kako je Bina bio građen, znači dugačke noge, isto Bolt. To je priroda. Ali pazi, on, da ne zaboravimo, ja sam sa Binom igrao 1 godinu u Zvezdi, a dao sam 150 golova. Računujući i kupove i sve. I prijateljske... Jače je prijateljski utakmice sa ozbiljnim ekipama, ne ove sa trećom, četvrtom ligom. Sa Pikse sam igrao samo 1 godinu, sa Robijem 2. Znači, najviše sam igrao sa Deom. Sad pričamo o ovim zvezdama koji su bili pakeri, fantazeri i tako dalje, asistenta. Da. Znači, tako da, kako ja ti kažem, to su malo izlitene priče. Ja sam gledao tu godinu, znaš da ono vade na YouTube-u, Zvezdina sezona za 90-91. I ima golova od kupova, od prvenstva, od kup šampiona. Pazi što sam je primetio. To možeš tako da vidi. Ja sam njemu asistirao na 4 gola koliko što je on meni na 4. Eto. Pa šta je, on je nameštao meni celo vreme golove. A asistencija je iste. Isti broj. On kaže, samo mi je protiv Grasshoppersa namestio gol i ništa više. Nije tačno. U Zrenjaninu protiv Proletera na moj pas asistenciju daje gol. To je prvenstvena utakmica. U kupu protiv Proletera isto glavom mu asistiram, on sam na penaltiku prima loptu daje gol. U Sarajevo protiv Želje isto 0-1 kad je dao prvi gol, ja mu isto dajem pas asistencija. Tako da, pa ne vidi. Dragiša, otvori YouTube pogledaj. Šta ti ja sad pričam? Dare, Grasshoppers, ajde, prva neka emocija. Pa vidi, Grasshoppers... Cirih, ajde, trebaš. Da, Cirih, to mi je jedna od boljih utakmica u Zvezdinom dresu. Jako motivisan, borben, istrčao puno, doprineo puno da Zvezdu pregrmi tu krizu, jer bilo bi svašta da, objektivno, da nismo prošli. Dao sam taj prvi gol, znaš, ono 0-1, već nam je sve laknulo. I to, pazi, dao sam gol ne iz neke izrađene akcije ili ne znam bog zna kakva asistencija. Stoške mi je dao dugačku loptu na moje ono fudbalsko meče. Ja sam dobro zagradio ovoga stopera njihovog. Odlično ušao sam ispred njega da ne bi izbio loptu i onda samo skoncentrisao i dao, znači, jako, jako bitan moment.
Posle toga je bilo lakše igrati, dva penala na Dabnom na te neke dve polukontre i uspeli smo da prođemo tu utakmicu koja je jako bila bitna za celokupnu atmosferu i za sve nas, apsolutno. Glasgow Rangers. Glasgow Rangers je ekipa koja je bila dominantna u tom periodu desetgodišnjem, kao što je recimo Celtic bio sad u zadnje vreme, u zadnjih 10 godina. Interesantna ekipa, Grant Souness, legendarni njihov trener, ali definitivno zvezda jača futbalski, to smo prošli možda i lakše nego što smo im očekivali. Pazi, nema lake utakmice, znači opet treba da igraš dobro da bi dobio. E sad mogu da izvedim samo onaj gol tamo koji je postignut u Glasgowu, moj gol, jako interesantan, jako težak, pribajući loptu glavom. Recimo, neke tvoje kolege, kad smo se vraćali iz Glasgowa, to veče, čarter letom, nisu mogli da veruju i da poveruju da sam ja štopovao loptu glavom. Oni su mislili da sam je na prsa primio. Ja im kažem, ne bre, rekao, glavom sam je smirio. Jer sam bio između dva igrača, relativno, nije bila ona da si sam, nego bilo je dva igrača u blizini, a ja je primio na glavom i odmah, ono, na brzinu, polu makazni se zadao lep go. Ma ne, kaže, nemoguće, kaže, glavom. I sutra nam su došli na trening, popodne da mi kažu, ono su gledali valjda snimak, pa kaže, stvarno si je na glavu primio, znaš, jer je bilo za neveru, težak go, težak, ali veoma, veoma efektan go. Ali pazi, mnogo je lep bio i onaj u Beogradu. Pa dobro, u Beogradu je bio, da. Ti i Bina. To mu je drugi go što mi je navestio, dobro. Ja sam, znajući njegov centar šut, on je, recimo, procentualno više centrirao na prvu nego na drugu. I ja sam rekao, ajde, možda će Bina, pošto mu je bila i... Nije mu baš bila laka situacija. Malo iz okreta centrirao i dobro iscentrirao. I ajde, rekao, verovatno će na prvu da centrira. I ja zato pre vremena krenem, ono, a ono, četiri igrača između mene, Glasgowa, svi stoje, znaš, ono, čekajući. Pa kako si ispred njih? Pa rekao, sad, kako? Loto? Ljuh, da. Kaže, Panče, veličanstveni i 12 musketara. To je bio naslov posle Glasgowa. Tamo se odigrao fenomenalno. Da, dobro smo odigrali. Da. Mislim da si publika tamo pozdravila isto njihova sve. Da. Dinamo Dresden. Dinamo Dresden, Nemci su Nemci, ja uvek kažem. Znaš, ono kad neko kaže istok, pa dobro, a šta se razlikuju Srbi u Bosni i Srbi u Srbiji ili Srbi koji žive na polju? Ili Makedonci u Australiji koji žive, pa to je. Mentalitet isti, da. Pa Nemci su Nemci, znači nemojš ti da ih podceniš. E sad, jeste gledajući rezultat da smo ih maltene razbili, ali ipak su Nemci, Nemci, nemojš se njima nikad se opuštaš, kao što je posle toga pokazao Bayern, koji nam je očito lekciju da ne smeš Nemce nikada da podceniš. Tako da, smatram da je protiv Drezdena smo odigrali dve dobre utakmice, pokazujući onu našu snagu da ta ekipa stvarno ima vrednost i da može da ide do kraja. Da li se vidio u životu perfektnije izveden slobodan udarac od onog Robijevog protiv Drezdena? Protiv Drezdena. I Robi, posle toga i Miha, bili su stvarno, pa i Deo, da se razumemo, i Deo je znao i Slobodnjaka da da veoma, veoma lepe golove. Mada je Deo, recimo, ostavljao Robija, znaš šta, i uvek kažem, pusti onoga koji radi nešto bolje od tebe da radi. Nemoj da se mešaš. Mogu da sam ja da se svađam ponekad da šutiram slobodni udarac, a šta sad? Pa šutirao sam. Pa ja sam jedan put... Na Karaburmi. A to je posebna anegdota, znači, mi gubimo 1-0 od OFK Beograda, to je bila sezona 92. I na Karaburmi i slobodni udarac 25 metara i ne znam, meni dođe, kažem, ja oteram Mihu Deju, rekao, pustite mene, rekao. A rekao, pustite mene, daću go. I ja stvarno namestim loptu, tresne mi je preko zida, fenomenalan šut i veoma lep gol. I ovi se smeju, kažu, pa dobro, kako si znao? Pa nisam znao, rekao, osjetio sam, pustite, rekao da pucam i gotovo. Ali hoću da kažem, nikad se nisam mešao, ja sam takav i uvek kažem, ako hoćeš dobro da funkcionira ekipa, svako neka radi najbolje svoj posao. Nemoj sad ti da misliš da možeš sve da radiš. Pa ako Miha šutira, bolje pusti njega, bre, on je za to majstor ili Robi ili Deo ili ne znam. Tako da, zato je Zvezda dobro funkcionisala. Nije bilo zavisti, nije bilo ljubomore, svako je radio ono što najbolje može. Pa sad ja, da ja mogu sam, kao genijalca, da sam napravim akciju, pa da idem sam da iscentriram, pa da stignem da dam go, sam bi to radio. Ali ne može to, znači, fudbal je ipak kolektiv. Minhen. Minhen... Wolfart 1-0, voda ušima, drama. Da, ali vidi, i to je dokaz da smo verovali jako u sebe i da smo imali kapacitet da
ipak budemo u nešto najbolji. Ti protiv Bayern, dobro si ti rekao, gubiš 1-0, voda uši. Ne. Malo, nekoliko minuta samo, možda neka zbunjenost zbog njihovog vodstva, ali mi smo se jako brzo oporavili i polako počeli da probamo da nešto kreiramo, da ih ugrozimo. Tako da, Zvezda je pokazala jedan jako, jako dobar karakter, da veruju u sebe, pokazala je kvalitet, moć, da je i tekako Bayern osetio. Pazi, mi smo mogli, ajde, moglo je da bude nerešeno, ali smo na kraju mogli, imali dve polu dobre šanse, kad sam ja jedan put, pazi, Ilija mi je dao dugačku loptu, to je da se čudiš. Ja je primio na prsa i nisam imao dobru kontrolu gde se nalazim, jer sam bio okrenut leđima. I ono kad je ja primio na prsa i krenuo napred, ja već došao do šestesterca. Pa zaobiđem ovog Aumana, golmana, i onda vidim da sam mnogo bio na strani, nisam mogao da šutnem, pa je zaustavim, pa je vratim Bini, ponovo je Bini vratim, i mogao je, trebao je da da go. Da se hvalim da imam više asistencije od njega. E, si siguran da ti je dao Ilija, mislim, ideja? Ne. Ilija mi je dao, jer je bilo sa ove strane. Onda deo je nije davao s desnom nogom. Ovo je desnom nogom bila lopta, a ja sam stajao polu levo. I baš oni su izlazili kao on opset, ja sam ono pobegao, ko što sam ti malo preobjašnjavao. To sve znam. Ali... izbegao sam opset i primio je na prsa, znaš. Aj, provjerit ćemo posle na YouTube. Ja sam proveri, ja mislim da Ilija bio. Ja sam ubeđen da je Deja. Dobro, malo ti je čudno da bi bio Ilija, ali mislim da jeste. Ali ona je, recimo, izjednačujući gol, odslikava tebe. Znači, da. Osjećaj, to kretanje. Jeste. To je to što ti rekao da špis to mora da ima. Da. Znači, ja vidim da će Bina da je centrira oštro. Jer ne može da je centrira visoko, jer je bio ispred mene Koler, znaš. Aha. Koji isto bio odličan stoper. Jedan od najboljih stopera na svetu. I pošto ja vidim da će Bina, i vidim da Bina šutira oštro, i ja tačno u toj sekundi računam, rekao, moram da se bacim, jer da se nisam bacio, ne bi stigao loptu. Jer ipak bila oštra, da. A on je morao da je dao oštro, znači definitivno da je ne bi presekao Koler. I dao je izvaredan centar šut. I ja se ono bacim samo i srećom pokupim se, i to vanjskim delom, pazi, ovako samo. Pokupim je i ona uđe u gol srećom, znaš. Ali to je to što smo pričali, mora špic u datom trenutku da osjeti šta treba da uradi. Znaš, mora to da osjeti, nema bez toga. Jel si očekivao će Deja onako da zgazi Kolera kad si mu gurno pas? Pa da, pa zato što je Koler već bio do mene i on, vidi, lopta se slučajno izbija od naše odbrane. Znači, nije to bilo osmišljena akcija. Nego nešto je neko uklizao ili izbacio loptu, a ja stavio, kako sam stavio, da, polu desno, gledajući njihov gol, a Koler je bio do mene, ovako. Aha. I sad, kao što mi dolazi lopta, da je ja primim, postoji opasnost da je primim, pa dok je povedem da mu je dam, možda uđe u offside. I ja vidim da je Deo već u polu šprintu krenuo, a ovaj stoji do mene. Jer ja znam to po logici, kad neko igrač ranije krene, neki igrač. Koliko i da si brz, ne možeš da ga stigneš, teško. I zato sam ja ono, kako mi ide loptu, ja pogledam Deo i samo je gurnem iz prve. I to ne previše jako da bi mogao da je pokupi. I onda je Deo samo to pretrčao njega kao onaj arapski konj na trci kad sve pregazi ono. Jer sam znao da Deo to ima, razumeš, on je krenuo već, ne možeš da ga zaustaviš. I onda dobro, šutno je dobro, dao gol. Čak mu je odskočilo u momentu šuta. Malo mu je odskočilo, ali je dobro poklopio loptu. Yes. Dobro je poklopio i jasno je bilo. E sad, rekao se, nije bilo zavisti ljubomore, ali u revanšu u Beogradu bilo sebičnosti. To sam ja rekao nekoliko puta ranije u intervjuima, da sam ja čak i na poluvremenu reagovao. Bilo je malo sebičnosti. Da li je ljudski, svi smo mi nekako počeli da ulazimo u neke filmove. Ja da budem. Pa dobro, svi smo mi bili, šta sad? Razumeš? Tako da, slažem se, bilo je dve, tri situacije kad smo trebali da vodimo 2-0 sa Bayernom. E, da smo vodili 2-0, ne bi bila ta frka, ne bi nastala. Ja sam rekao na poluvremenu, momci, daj da se ne zezamo, da igramo kao što smo igrali do sada. Znači, ne može svako sam nešto da napravi. Dajte da damo još jedan gol, bit će za jebanci, ovo su Nemci. I kao da sam znao, eto vidiš, ispalo je onaj nesretni gol Dikin, što je primio, ali pazi, ne možeš ti da mu zameraš, svako može da pogreši. Pa Dika je jedini put pogrešio tada, sad šta sad? I malo zbunjenost, i pazi ponovo ono kad te nešto kažnjava. Centar šut, njihov drugi gol, nikakva akcija, ništo. Mare ne vidi loptu,
прелети лопта нашег и јиховок играча, Марија не види лопти, он овако уради и удари го овде. И она несречно по нас падне испред Бендера, таму ја да го. Значи, како е то случајно, пази, без акција, без ништа. Али тоа е казна била. Немци, да. И Торо... немци и казна за, наше мал, за нашу малу неозбилјност. Јеси ти једини био присебан у полувремено? Јел још неко рекао, ајде, ајде... Па било е, било е реакција. Било е реакција да треба ипак да се игра мало озбилније. Да, знаеш, оно, не можеш сам да идеш индивидуално, е, сад ќе ја све да решим. Не можеш то тако. И онда смо били у шоку, јаком шоку. У том шоку тих 5 минута 10 деси си она статива, срећом није ушло. И кад је та статива прошла, онда смо се тек оно пробудили и поново кренули мало да... Па ми је Део дао једну лопту, сећам се 5 минута пре краја, па ја сам шутно 15 метара, али сам мало сам пао, лопта ми је оскочила, па се ме високо шутно. То је била овако нека добра полушанса. И још једну полушансу смо имали, дали је Бина или неко други. И онда срећом дошо тај задњи момент. Bio si leđima okrenut. Pa Juga vodi loptu, ja mu prilazim, ono, malo mi je dao kraću, pa ja uklizam da odigram s njim dupli, pa Juga je pokupi produži, pa je da Robiju, pa je Robi tamo da čošak zaustava, ja umeđu vremenu krenem polako da eventualno ispretim centrašut, pa je Robi da Miha centrira, tako, da kažem, relativno loš centrašut za napadač, jer je bio niži centrašut i tako. Ali ja opet krenem da bi ispratio, znači to je bila moja, po inerciji sam ja to uvek radio. Vidim ja da Augenthaler će izbio loptu, ali ja ipak idem prema njemu i ja vidim da je loše šutne. I kako im šutne loše, ja po inerciji idem prema golmanu. I sad, to sam već pričao, da je bio Courtois ili Neuer ili ovaj što imaju po 2 metara, on bi bez problema... Izbio, da. Prebacio loptu. Ne, on je htio da prebaci preko stative. Aha. Ali Augen je bio relativno nizak za golmana. I dali malo i reflektori, malo zbunjenost, nije očekivao da lopta ide prema golu. Malo i ja, ono, kad sam mu došao na pola metra, znaš, ono, sve te to dekoncentriše. Zbuni, jes. Zbuni malo. I ja samo vidim ono, op, gurne lopti, ja se okrenem, Deja ispred mene i Deja kaže, pa mi skoči ovakvu na stomak. Sad imam stomak, sad možda skoči slobodno. I skoči mi Deja i ono, znaš šta, bila je neverica. Ali smo bili presretni jer... A koja neverica? Šta? Misliš da li je offside? Ne, neverica kako je bio gol. Da. Jer je, pazi, da budemo objektivni, takav gol se dešava jednom u 10 godina. Znaš, redko padaju takvi golovi. To je, mislim, jedan takav sličan gol. Ajde sad, ako se dobro srećam, možda ima i 10-15 godina, jedan... Jugoslovenski golman, mislim da je bio iz Bosne, za Hanza Roštokli, ne znam koga je branio. Tako je nešto išla lopta, pa on nešto, opa, udari ga u glavu, puđi u gol. Slično, da. Ne. Tako da, to je bila neverica. Kako je to moglo da bude gol naš? I onda je slavlje bilo. Nemci su popadali na teren i mi popadali isto. Normalno. Ja razumem ih. Ali opet kažem, ipak je Zvezda, sumirajući celu sezonu, zaslužila tu dozu sreće na kraju, jer bez toga svakako u sportu uvek treba malo sreće, bez toga teško može i da se... A ne, to je prototip utakmice za koju se kaže ovo je utakmica za infarkt. Yes. I onda finale, Bari, ja ti ovdje prognoziraš samo pobedu, Bina prognozira 0-0. Pa dobro, eto, vidiš. Pa znači, on je više od mene za loto, a ne ja, vidiš, kako je pogodio. Sve je pogađao, da. Pa znaš šta, ti nešto kažem. Ali taktika nije bila za tebe. Vidi, mi smo bili napadačka ekipa. Realno. I ja sad kao napadač, šta da razmišljam drugo? Normalno da ću razmišljam da pobedimo. Nisam očekivao da ćemo da budemo ipak u jednoj inferiornoj ulozi malo. Ali tu ima puno objektivnih razloga zašto je to tako bilo. Opterećenost prevelika, ajde dosta glumimo, Brazilce, stalno... Znaš, ono, sve za lepota, nikad ništa ne osvojimo. Daj malo Italijani, Španci, idemo na rezultat, znaš. Pa i dobro, na kraju dobro ispalo. Vidi, Marsel je bio veoma jaka ekipa, znači da se razumemo. Ono što je bio Milan u vreme Sakija, znači sad pričam ovako najobjektivnije, sa Van Bastenom, Gullitom, Rijkaardom, Baresi, znači cijela ona generacija koja je tri puta osvojila evropsku titulu, po meni tih 5 godina je Marsel bio... baš ta ekipa dominantna. Oni su dva puta izbacili Milana, pazi.
i te godine i sljedeće godine su izbacili Milana iz, znači, a izbacili su tog Milana. Tako da imali su jak tim, Abedi Pele. I to je nešto nestajalo struje u Marseju, sećam se, pa se nastavila utakmica. Pa da, tu je Milan napravio bez veze. Pritisak, da. I izašli su i nisu teli da igraju, mislim, glupost. Ali nema veze, hoću ti kažem, Abedi Pele, Vodal, Pixi koji je bio povređen, ali je igrao, ovaj, Verkris, dobra odbrana, Boli, onaj Mozer, veliki onaj. Znači, odličan, sve reprezentativci, pazi. I verovatno je to Ljubko dobro uočio i shvatio da ako naš mentalitet i ono, ako se previše otvorimo, da možemo i bez veze da izgubimo. Primiš gol, pa onda teško se vratiš, znaš. I verovatno je to doprinelo da igramo malo pretpazljivije, ali nas je to nekako ukočilo i ubilo. Jer vidi, nismo mi navikli, gde ćeš ti Robiju da kažeš ili gde i brani se, pazi. Ili tebi. Da. Pa i Bini, evo, iako se Bina, moram da kažem, na tu utakmicu vraćao dosta kao, znači ono, pratio Beka i tako dalje, pomagao dosta i Deo i svi, i Robi, ali nismo mi na to navikli, znaš, i zato je bilo malo šansi, posebno za nas napadače, za mene i Binu, napred, znaš, nismo bili upošljeni dovoljno, nismo. Jedino je, sećam Bino ono s desne strane, kad je u vanjskom mreži šutnuo, mislim da je to bila neka polušansa, i polušansa kad sam opet dobio slično kao protiv Bajerna loptu na prsa, pa me Boli ovaj faulirao ispred 16-terca. To je bilo 5 minuta pre kraja, pa je Robi, boga mi, za malo i gol dao. Malo je falilo da Robi pogodi. Iz prekida, jeste. I neki beg Jugin u 120. minutu, ali ga zaustavio. Ne, ja pričam sad u prvih 90 minuta. Znači, to su bile naše akcije. Nismo imali, znači, ono, teško je ti kao napadaš da... Ne. Ja sam isto pokušavao da pomažem koliko mogu, trčim, jurim stopere. Znači, to mi je bio zadatak, to je ostalo, šta da se radi. Se plašali Pixija, dok niste saznali da ne igra? Pa, vidi da ti kažem, nismo razmišljali baš specijalno o njemu. Aha. Mislim, znali smo mi njegove kvalitete, nije to sporno. Znali smo da je veliki igrač i tako dalje. Ali, znali smo da i zbog povreda ne igra baš toliko često. I onda, iskreno, nismo razmišljali, malte ne smo znali da će, zbog tih povreda će teško da igra od početka. I zato vjerojatno nismo ni toliko razmišljali o tome. A ono kad je već ušao za zadnjih 10-15 minuta, utakmica je bila ono frka, daje drž, ne daj vamo tamo, tako da nismo ni imali vremena ni da o tome razmišljamo. Koliko je bila teška ova lopta kad si je poneo ka mnogo. Beloj tački? Mnogo teška, mnogo teška. Šta si razmišljao? Šta se mogu u glavi? Ne, samo sam rekao u sebi, ne daj Bože, samo nemoj da promašiš što god radi posle. Nemoj ni da igraš fudbal posle, ako treba. Znači, to sam bukvalno razmišljao. Samo nemoj sad da promašiš, svi čekaju, svi zvezdaši, Jugoslavija, tad je još uvijek bila Jugoslavija, normalno. Ja se i dan danas radujem iz eks republika kad neki naš klub napravi uspeh. Pa to je u nama ostalo sad, mi smo rasli u jednoj takvoj atmosferi, naravno. Ja kažem klincima, pa šta je rekao, neću da navijam za Aston Villu, navijam za Maribor. To je logično. Tako da, bilo je teško iz te gledne tačke, iako je svaki penal bio težak na svoj način, ovo je bio malo specifičniji jer odlučuje, zadnji ono, tap tap, ili nema ili ima. Evo recimo uzmimo Johnnya Terrya, stopera Chelsea. U finalu. Finale. Dan danas ga svi tamo pamte po promašenom penalu, jer da je dao penal bili bi evropski prvaci. Odlučujući bi, on se okrenuo. Tako da jeste to mač sa dve oštrice i... Si znao da će biti po sredini snažno ili si to odlučio u trenutku? U trenutku. Znači, uvijek sam čekao golmana. Meni je Ljukovčan, recimo, uvatio dva penala, Varda Zvezda. Ja sam promašio 3-4 penala u karijeri i dao jedno 30-ak, ali nikad nisam pucao ono pre vremena, znam gde ću da šutiram. Uvijek sam gledao golmana, da li se kreće. Ovaj se nije kretao Olmeta, za razliku od prvih 4 penala kad je pre vremena padao, da li je tako odlučio na zadnji penal, pa da probam. Celo vreme je stajao mirno. I tek kad se slomio, onda sam ja samo šutnuo na onu stranu gde sam video da se slomio ovamo. I zato lopta izgleda da je relativno blizu. Ona jeste blizu na jedan metar od njega, ali nije blizu jer ne može da se vrati. Neuhvatljivo, da. Pa ne može da se vrati, znaš, golman. Mislim, u principu golman kad padne, on teško može da ustane odmah kako. Tako da... Jeste bilo malo nezgodno jer je ovaj, nije se kretao uopšte.
Više dobra fotka. Da, da, lepa, lepa, lepa fotka. Šta, šta je bilo u glavi kad je, kad je ona zatresla mrežu? Pa ništa, kad, da, kad sam dao gol, mislim, ja sam samo okrenuo, nisam znao šta da radim. Onda se vidio da Dika trči prema meni i onda ajde grljenje, pa onda su svi došli za sekund. I to je to, nema tu. To je bilo. Lepo, lepo je bilo, odlično. Posle toga isto slavlje u hotelu. Super smo se proveli, baš je. Mislim, drago mi je za ovu generaciju jer je bila fantastična generacija, stvarno. Dobri igrači, dobri momci. Je li to Ljuku nisi čekao do kraja ili kako te Ljuka pročitao ta dva puta? E pa, jedan put smo igrali u... bilo je velika kiša, blato. Bio je jako težak teren za pucanje penala. I onda je on isto Ljuka, Ljukovčan bio miran. I ja probam da šutnem, ali loše šutnem po blatu i on je tap na gol liniji zaustavi. A jednom sam šutirao, jako dobro sam igrao protiv utakmice protiv Zvezde. 1-0 smo vodili na poluvremenu, ja sam bio asistent, namestio gol. I u drugom poluvremenu počnemo, krenemo, penal nadamnom. I ja pucam penal, opet greška ono kad naprave na tobom penal, nemoj da pucaš. I rekao sad ću jako da je šutnem. I šutem je po sredini puna, niska, relativno niska, na pola metra od zemlje. I Ljukovčan, kao što je pao, udari je nogom. I tako je odbrani, na sreću. Više ga je lopta udarila i od tad sam rekao neću više da pucam. Jako ima da gledam celo vreme golmana. I tako je bilo. Koliko ti je teško kada vidiš ove fotografije? Manchester, kad, strašno. Znači, rasturili smo ih, šteta. Ja imao dve, tri dobre šanse. Juga, Deja i Miha i ne znam koji još po jednu. Nije htjela lopta, nevjerovatno. Znači, ono, ima momenta kad neće. Čak i Milo je odbrani penal. I Milo je čak odbrani penal na 0-0. Ja, ne znam što da znači, vidim, UEFA je bila nekorektna. Znači, prvo ako je rešila da, igra, da igramo jednu utakmicu, trebalo je da igramo negde na neutralnom terenu. A ne da igramo samo, jer znaš što su tada igrale dve utakmice? Jesu su igrale do tada. Je. Jedna je trebala da bude u Manchester, jedna u Beograd. Ne. E, u Beograd ne, možeš igrat ćete jednu, pa čega ide. Znači, gluposti. Ali oni su sve radili tada da bi, kako ti kažem, da bi dokazali da su u pravu što su kaznili Srbiju i Zvezdu. Oni su sve radili. Pa ja se sjećam sljedeće godine, svaka utakmica smo mi dobili po jedan crveni karton. Bukvalno svaka utakmica. Sve su učinili da ne bi igrali ponovo u finale. Sve su uradili, znači, neverovatno. Ali jedna od najjačih utakmica Zvezde, ja mislim, u toj periodu, vidi, protiv... a poraz 1-0. Ma odlično, Deo je briljirao na tu utakmicu, igrao fantastično Deo, bio neuhvatljiv. Ma odlično su igrali kao kolektiv, super utakmica, stvarno, šteta što je, opet kažem, nije na stela. Znam jednu loptu Radinović, centrira s desne strane i ja izvanredno, pazi, onaj Palister je bio 2 metara stoper, visok, sa Brusom. Steve Bruce. Steve Bruce. Ja sam imao dobar skok, dobro sam igrao glavom, ja ispred njega naletim, skočim odlično i udarim je dobro glavom, a ona prođe na centimetar pored stative. Znači, go, samo da je dobro pogodim, da je udarim bolje. I one lopte su nam bile malo nezgodno, nismo navikli na one njihove mitre. Aha. To je, mitre ti je makedonsko i južnosrbijansko ime. Znači, mitre je bio koban. Mitre je bio koban. Na Old Traffordu. Da, i nismo bili na tu loptu navikli... Nije htjela lopta nikako, strašno, strašno. Ali zato... E, tamo smo odigrali odlično, stvarno. Dobra utakmica. Ideja dobije bez veze nepravedno crveni karton. Onda ja ste reagovali prestrogo za finale. Znaš, uvek sudija mora da osjeti finale, budi malo... Znaš, imaj malo... Fleksibilan, nemojš ti sad. Da. Bez veze nas je oštetio. Ali smo strašno odigrali utakmicu i čvrsto i fizički dobro i... Pa čak i drugo poluvreme bez igrača, pazi da mu još dva gola uđu. Strašno, odlična utakmica. I kako samo to da ti i Ilija budete na postolju kad se dizao Pekar, gdje su vi ostali bili? Pa ne, dobro, kad smo... Ne, znaš kako je bilo? Pošto Ilija bio kapiten, a mi smo tu stajali sa strane, i Cvele, i Džaje, cela ekipa, i daju prvo Ilije jedan trofej. I sad vidimo mi da ovaj još jedan veliki trofej ide, krenuo da daje Ilije. I sad da bi neko uzeo taj trofej, meni Cvele kaže, idi kaže uzmi trofej, pomogni mu. Prosto smo svi tu bili u blizini. Aha. I ja krenem, uzmem trofej i
da bi zadržao taj trofej, Ilija kao kapitan da primi drugi trofej. I tako je ispalo. Nema, nije to da je nešto planirano. Pa onda smo, cela ekipa, smo se popeli posle, na... Da, posle smo se svi slikali i tako da. A to je sasvim slučajno ispalo, sasvim slučajno. Možda tri dana posle Kolo-Koloa, još jedna čudesna utakmica iz tog perioda. O, dobra utakmica u, ako misliš, na Anderlecht. Ja sam tu dao jako težak go. Mile ti je dao loptu. Mile je dao loptu dugačku, ali znaš šta je bio težak go, jer je bio zaležen teren. Težak teren bio, jeste. No, ne, težak, zaleđen. U patikama smo igrali, nismo igrali u kopačkama. Znači, patike sa nekim onim sitnim. I jako je bilo teško primiti na onaj način da stopiraš loptu, da je umiriš. I da ti bude tu pa da zaobiđeš golmana. A Anderlecht dobar, nije kao danas. Anderlecht, belgijski futbol je jako pao u tom smislu. Nije više Anderlecht ono što je bio u to vreme. Imao je ta dobra ekipa, onaj Luke Nilis, onaj Stoper, onaj Crni Oliveira, Malija, Oliveira, strašan igrač. Yes. Dobra ekipa Anderlecht. I pobedili smo je, iako bili umorni i putovali sve, ali smo je stvarno pobedili. Dobra pobeda, lepa pobeda. I dve antologijske utakmice koje si ti onako dočekao i suviše emotivno. Da. Panathinaikos. I u Atini i... Ma nisam ja bio, vidjeti nešto kažem, nije bila neka emocija posebna u meni jer idemo da igram u Atini. To su oni sami iskreirali. Sami su iskreirali. Oni, znači ja sam to puno puta ispričao. U Jugoslaviji kad smo igrali i kad smo išli ili putuješ kao turista i ulaziš u Grčku, popunjavaš kartončić one. I tamo je pisalo državljanstvo Jugosloven, nacionaliti Makedonac. Ja sam to isto napisao koji pre toga. E sad oni, pošto su oni digli frku od kad se Makedonija odvojila, pa su sami svjesno napravili od toga frku. Ja ne sam imao nikakvu nameru da pravim frku, gluposti. E ovaj kaže, ne možeš da išliš, kaže, piše nešto drugo. Pa šta da pišem, rekao, nisam Italijan ili Amerikanac, šta da pišem? Mislim, gluposti. I onda ih je UEFA, mislim, upozorila, bilo je razgovora, telefonski upozorila da će ih kazniti, da ne mešaju politiku. I tu su me oni sami motivisali. Pa su pisali u novinama dva dana gluposti, preškrtavali me, kao ja ih provociram. Pa šta ih provociram? I odgovor je bio brutalan. Odgovor je bio brutalan. Znači, dva gola koja... I što vidi Panathinaikos, to... navijači da znaju, gledoci, u to vreme dominantan kao što je sad Olimpijakos u zadnjih 15 godina. Pa šampioni, da, ne bi igrali. Ima dominantan, ne, cijelo, dominantan, godinama su bili dominanti. Dobra ekipa isto. I onaj Vrizas bio... Dobra ekipa. Pa Panathinaikos je, recimo, učinio nama uslugu da u zadnje kolo imamo neku šansu kad je igrao nerešeno u Dženovi, protiv Sampdorije. Znači, dobar tim. Ali ja im da dva dobra gola. Jel ti ono najlepše gol u karijeri? Pa vidi, iz golgetarskog aspekta, prvi gol je bio teži nego drugi. Jes, slažem se. Jer pazi, drugi gol, dešava se da puno igrača šutnu s 30 metara, on šutne sa namerom da da gol, ali on ne gađa u rašlje. Razume? Danas svi daju golove s 30 metara, jer su lopte lakše. Znaš da su lopte lakše za 200 grama? Ranije su bile one bubamare teže lopte. I... Pazi, ne može svako da da gol s 30 metara ranije. Samo onaj koji stvarno ima dobar udarac. Danas svi daju s 30 metara golović. A taj prvi za koji kaže je teže liči, no ne u Tokiju. A ne, prvi gol liči malo, mogu da kažem, i na antologijski gol Savića na Hajberima. Ti još se nava. Da. Ima neku sličnost. Sa leve strane centra šut, jak felš, skoro sa penaltika i ja i Dule. Ne. S tim što je Dule bio... Duletov bio malo efektniji jer je ušao ono u rašlje. Moje bio dole, ali jako težak gol iz prostog razloga što u istom trenutku, kad se ja odvajam, ono što ti pričam da pobegneš taj pola metar, kad se ja odvajam od mog stopera koji me čuva, znači, pazi, evo, to se vidi na snimku, u istom trenutku, kako ja pucam, on mi uklizava. Znači, njegova noga je maltene do lopte. I to je jako teško sve u istom trenutku uraditi. I zato je taj gol mnogo teži nego drugi. Definitivno. Ovo je naslov posle Sampdorije. Zaslužili su spomenik na Terazijama. Zbog cele te sezone koju ste odigrali kao domaćini na gostujućem terenu. To je bila bruka. Za UEFA je to bila bruka. Da ti evropskog šampiona maltretiraš, da cijelo vreme igra, pazi, evropski prvak, pa gde je tu korektnost prema tom prvaku, gde je tu fleksibilnost, to je sramota bila, ali ajde. Čak i ta Sampdorija počela dobro, znači 1-0 Miha. Vidi, da budemo objektivni. Zvezda je u sljedeće godine napravila još veći uspeh, što je s tom ekipom došla na prag finala. Zašto?
Pa šest igrača je otišlo standardnih. Aj ti sad skloni Realu šest standardnih igrača ili Barsi. Ili kome god oćeš, u Bayernu, nije bitno. Znači, nije to. A umeđu vremenu, opet da budemo objektivni, došli su mladi igrači koji nisu bili još uvek na tom nivou kao što su bili njihovi prethodnici. Recimo, umjesto Radinovića u Genovi igra Nedeljković koji je došao iz Rada. Saša. Umjesto Mareta igra Maza. Ne znam, Bolić. Ne znam, Ratković u sredini. Znači, opet, zato ti kažem, svi su oni bili dobri igrači, posle su napravili dobre karijere, ali u tom trenutku nisu bili na tom nivou, nisu bili spremni još uvek na, nezreli još uvek za na te visine. Da, da, da. I opet mi sa svim tim anomalijama, čoveče, mi opet, znači, nas nekoliko, maltene da kažem, četvoro, petoro, smo vodili tu glavnu bitku i glavnu reč da opet dođemo do te visine. I malo je falilo i meni je jako žao. Ja mislim, vidi, Sampdoria je odigrala korektno protiv Barcelone, finale, ali to je taj njihov italijanski sistem, pazi se. Mislim da bi protiv Barcelone mi odigrali mnogo bolje u finalu nego protiv Marselja. Jer opet Barca igra fudbal, što je nama mnogo više odgovaralo. Da. Tako da, eto, šteta. Taj Wembley, da, ostaje onako rana. Završit ću ovaj deo Zvezdi sa još par naslova. Ok, ode se u duelu sa jednim igračem Rada. Ode kažeš, naše mi traže mane, a stranci broj telefona. A dobro, sad vidi, bilo je ponekad momenata reakcija, ono što je Šeki rekao, da sam ja brz na jeziku, da ne trpim nepravde ponekad, da znam da reagujem. Ali vidi, znaju veoma dobro u Zvezdi kakav sam ja bio. Znaju da je mene, kod mene bilo korektno spoštenje pre svega. Ja ću ja ti ispričam jednu stvar za prvu godinu, i to Šeki zna dobro, zato i to pričao. Mi igramo protiv Galatasaraya. I u hotelu posle utakmice, u karantinu, neki igrači dobiju nagradu, znaš, ipak je bio slovenski sistem, nije moglo da se daju devize, nego sve u dinarima, što je bilo normalno, takav je bio sistem. I sad mi dobijemo nagradu, nije bitno, može neko da nas nagradi iz inostranstva, neki navijač, pošalje pare pa nas nagradi. Ali neki igrači uzmu po 1500-2000 dolara, primjer, a neki uzmu po 1000 po 500. I ja to čujem, znaš. Iako sam ja dobio maksimum, kao ostali, ja na sastanku, što je bila jaka hrabrost. Nije bilo drskost, nego je hrabrost sa moje strane. Bili i Cvele i Džaja, koji su bili neprikosnoveni u Zvezdi, što se tiče vodstva, liderstva i tako dalje. Znači, svi su ih mi poštovali maksimalno i dan danas. Ali ja opet, kakav sam bio, ono što je Šeki rekao, ja opet kažem, i to pred svim igračima na sastanku i pred Šekijem, kažem, vidite, čuo sam da neki dobije ovo, neki ovo. Moje mišljenje je da to nije u redu. Ko se šta dogovorio za svoj lični ugovor, to je njegovo. Niti se ja mešam u njegovo, niti se neko meša u moje. I to me ne brine. I nije me briga. Ali rekao, molim vas, kad igram utakmicu, moraju svi igrači da uzimaju istu premiju. Jer ne može Radinović, zato što ne daje golove, da uzima manje premije. E pa, ali tako je bilo ranije. Ranije je bilo u Zvezdi, daju 4-5 ovih boljim igračima, jačim igračima, daju im veće premije, ovi ostali čuti, što uzmeš. Šta ste rekli? Ništa, iznenadili su se. Ali je to promenilo mnogo toga u odnosima u ekipi, da znaš. Jer ja sam rekao, ne možemo mi sad da cenimo njega manje, a to što se on ubaci 100 puta na utakmici, to nema veze. Što odbrani par golova. I nisu, da. Pa čovjek je rekao, kako? I tu je malo nastalo zabune. I posle ima interesantno, pošto je Pixi bio kapitan, a meni neki igrači kažu, ono kad smo se dogovarali za premije ili ono, idi, kaže, ti da razgovarat ćete. Ma rekao, neću ja da glumim tu sad, razumeš, ne znam, vašeg predstavnika. Ja sam samo reagovao prirodno, normalno na tu situaciju. Se pogodilo, da. Da, to me je pogodilo i reagovao sam tako i mislim da sam dobro uradio što sam reagovao. Jer, znaš, dobro je kad svi igrači shvate da vrede isto. Jesi. I da ih sve isto cene. Još šta ja znam, sutra se ovaj možda ljuti zbog toga što, znaš šta, ja sam desni bek, ti mi daješ manje premije, ti kažem, pa ko te jebe, onda ti igraj duplo bolje od mene. Razumeš? Pa dođe do kruštusa na utakmici, pa on pogreši zbog toga. A zašto sad da pogreši zbog toga? Zbog tih 500 ili 1 dolara. Tako da smatram da je u pravi moment sam to reagovao i mislim da je dosta toga taj moment doprineo
u tim stvarajući posle te dobre odnose u ekipi, poštovanje između sebe, da je to puno... Koji su vas pratili poslije do Barija. Jeste, jeste. Svevišnji za golove. Evo ovde Darko u liku Kobre. Zvali su te Kobra, zvali su te Gerd Miller, bar novinari. Kako su te zvali ovako tvoji u familiji? Jel si imao neki nadimak ovde u Skoplju? Pa ne, ne. Dare... Dace, Dare, ono, umiljato i tako. Znači, ne, nisam imao. Pa to mi je Peđa Stanović izvadio taj nadimak. Kobra. Da, on mi je izvadio nadimak. Jer Peđa tu stoji sa strane, van klupe, i onda je valjda pratio kako ja reagujem u datim trenucima na loptu, na akciju, znaš, ono, samo, neočekivano izađem od negde, znaš. I onda je počeo, jao bre, Kobro, Kobro, kao Kobra reaguje, i to je tako krenulo. I onda i igrači, i treneri, i tako. Reci mi, što je tu pred kraj, pre odlaska u Italiju, došlo do malih onako nesuglasica sa... Pa ne vidi, kako ja ti kažem. Opet je to neka moja reakcija, valjda. Mislim da je u jednom trenutku da me je tražio Milan da igram neku prijateljsku utakmicu napolja sa njima. Na nekoj turneji. A Zvezda mi to nije rekla. I ja sam onda reagovao, rekao, čekaj, rekao, neki igrače puštaš ranije pre mene. Tu sam mislio na Pixija jedan put kad su ga pustili da li za Marsel ide da igra i tako nešto, ili za Milan. A rekao, ne može sad za neke majka, za neke mačeha. A opet ti kažem, to je u meni bilo, karakterno sam bio takav, ja reagujem. Ja sam zato i u Interu posle toga imao probleme isto. Ja sam reagovao na nepravdu koju sam osetio od strane trenera i nekih igrača koji su radili, koji su pričali njemu i dogovarali se da ja ne igram, a da igra skilači recimo, jer su bili kolegi iz reprezentacije. I sad normalno oni neće mene da podrže, došao neko tamo iz Jugoslavije. Podržali su svog kolegu iz reprezentacije skilači, i ja sam to osetio, ja se posvađao sa trenerom, posle sa upravom. Ali ja sam bio takav, opet kažem, nisam bio čutljiv, onako ti kaže trener igraj bek, igraš beka. Samo da bi napravio karijeru, ja nisam bio taj karakter. Možda sam i grešio, što nisam znao da se udvaram upravi, trenerima i tako dalje. Ja sam bio takav, šta radi? A reci mi iskreno, jesi bio ljut što Zvezda medijski nije lepo ispratila ono uručenje zlatne lopte? Pa ne, vidi, nije Zvezda bila toliko kriva, iskreno ti kažem. Vidi, počeo je rat. I sve je bilo, kako ti kažem... Kilavo, da. Kilavo, pretumbacije neke, nisu ni oni htjeli da dođu. Gledali su nekako drugačije na Zvezdu, na Srbiju, znaš. Sve se nekako pogodilo u tom lošem momentu. Inače, oni su mene u kući UEFA zapisali da sam ja najbolji strelac u Evropi. Znači, to nije bilo sporno. Pa su mi je zato i donali kasnije. Jer su faktički oni priznali samim tim da su tad pogrešili. Ali zato ti kažem, sve je nekako krenilo, ta antipropaganda protiv Beograda, Srbije. Znači, mislim da je to imalo najviše uticaja. A Zvezda nije to bila nešto... Da kažem, kriva, nema šta Zvezda nije bila nemoćna jednostavno. Gde ti je zlatna kopačka, je čuvaš? Pa kako ne, imam pet kući. Znači četiri od jugoslovenskog prvenstva i jedna od za evropsko titulu. E, fali mi još jedna, šesta da bi imao tri para, ali dobro. Šta se radi? Ima vremena. Dosta i ovo. Dare, daj jednog igrača iz Zvezde sada. Znam da je težak zadatak, ali daj ovako na prvu loptu nekoga za koga misliš da zaslužuje da bude u tvojih top 11. U idealnom timu tvoje cele karijere. Za sad jednog, možda će kasnije biti mjesto za još nekog. Pa znaš šta? Evo, iako mu to nije prava uloga, ali stavit ću ga ovdje, evo. Robija, dobro. Dobro. Šta te veže za njega onako? Daj mi neku anegdotu, ali ima nešto za prosinečko? Pa Robija je bio dobar momak. Vaspitan, radan. Trčao je puno, pazi. On je bio... Genijalac na lopti, ali je isto trčao puno. Imao je ta valjda to što ga je tata Đura pravio u Nemačku i tamo se rodio, valjda je nešto od tih nemačkih gena ostalo definitivno. Znači, Robi je bio izvanredan trkač, puno je trčao. Tako da, samo lepe uspomene što tiče njega. Znao i da pasi, da iskreira igru, da zadrži loptu kad treba, znači... Slobodni udarci i šutevi za leka. Znači sve je kompletan igrač, nema to što. Super, imamo Robija, imamo Stanojkovića, imamo, šta smo rekli, ovo je Bogdanović, dobro, iz Vojne Čete. Dobro, iz Vojske, da. Jeste, iz Vojske, Diku Stojanovića. Ovim završavamo prvi deo emisije. Specijalni gost u novoj epizodi mojih top 11 je Darko Pančev. Dakle, obradili smo Zvezdu, Vojnu Četu i Skopski Vardar. Budite obavezno sa nama u drugom delu emisije, jer znate zaista šta sledi.